Poštovani gledalci, Dijaspora Media Group na 10. međunarodnom jubilarnom sajmu naoružanja, 132 izlagača iz 16 zemalja sveta, velika pažnja je ovde u hali gde se nalazi proizvod IK-20. Razgovaram sa gospođom Tijanom Petrašinović-Milatom, koja je direktorka. Molim vas, čestitamo vam za ovako divan proizvod. Mnogi su došli da pitaju, kao i mi, o čemu se radi, pa da to predstavimo. Hvala vam na lepim rečima. Ovo je bespilotna letelica, nosivosti 20 kg i sa autonomijom leta 30 minuta. Znači, naša kompanija je privatna kompanija, bavi se civilnim letelicama. Imali smo tu čast i zadovoljstvo naše da u saradnji sa Vojno-tehničkim institutom izložimo na ovom sajmu letelicu. Kao što sam rekla, bavimo se projektovanjem i proizvodnjom bespilotnih letelica. Razvili smo letelicu od 1 kg nosivosti, od 20 kg, imamo prototip od 100 kg nosivosti, radimo trenutno na razvoju od 2 kg nosivosti i od 250 kg nosivosti. Letelica IK-20 je spoj, koliko smo mi videli, nauke, upornosti, inovacija. Kome je namenjen proizvod? Znači, mi se bavimo proizvodnjom letelica. U specifikaciji smo naveli preko 20 misija koja ona može da ispuni. Predstavili smo i misiju gašenje požara protiv požarnim loptama i ovaj sistem koji trenutno se nalazi na letelici je upravo za to. Tako da, naravno, širok je spektar namene ove letelice, od transporta, svakako su to specijalne namene, od prenosa medicinske opreme, filmskih kamera, protivpožarnog sistema, dopreme nekog tereta u nekim nepristupačnim uslovima, tako da sve ono što se nekome učini da radimo na širenju svesti o, da kažem, ovo je naša bliska budućnost i mi trenutno radimo na širenju svesti čemu sve to dronovi služe i šta nam oni mogu olakšati u životu. Eto. Nedavno smo videli da ste u razgovoru sa ministrom zdravlja Republike Srbije, gospodinom Lončarom, razgovarali o tome brza dostava krvi u situacijama kada je ona neophodna da se spasi ljudski život u nesrećama i tragedijama. Tako je, znači to je misija u kojoj smo, da kažem, filmski predstavili, animirali saobraćajnu nesreću i to je manja letelica, mi smo napravili čitav softver. Mi tu vidimo jednu manju, tako sada dole ispod naše. To je ona, ona je učestvovala baš... 2 kg nosivosti. To je kilogram, ali radimo na 2 kg. Prvenstveno je bila projektovana ova posada za transport vakcina. Znamo da vakcine nisu hitne, ali njihov transport jeste. Tako da ova posuda može da nosi u ovom slučaju vakcinu na temperaturi -70-15 minuta do nekih nepristupačnih terena. To je bila zamisao. Mi smo iskoristili, za krv smo snimili, da kažem, filmsku neku misiju. To može biti razno razni, znači lekovi, adrenalin, sve ono što neko misli iz zdravstva i može da iskoristi, da kažem, u tome da nekome se spasi život. Gospođo direktorka, veliki broj mladih ljudi sa vama radi na ovom projektu. Tako je. Uključili ste znanje i nauku? Jeste. Mi smo tim od 8 mašinskih inženjera. Deo nas je, da kažem, porodica. To sam ja i moja dva brata. Imamo još jednog brata, ali on je u inostranstvu i naše kolege sa fakulteta i našim, da kažem, znanjem, trudom, radom, upornošću. Oni rade po 12 sati dnevno, svaki dan. Ja malo manje, jer imam porodicu, ali trudim se da ispratim ih i podržim. Ja sam malo i starija od njih, eto, imam tu čast da sam direktor, da sam ispred njih i stvarno mislim da mi ispisujemo neku istoriju sada, možda to ljudima ne deluje tako, ali svakako u budućnosti će to tako izgledati. Poštovani gledaoci, sa gospođom Tijanom, direktorkom sjajnog projekta IK-20 PRDC. Pozdravljamo sve vas, mašinske elektroinženjere koji ste širom sveta. Mi smo Dijaspora Media Group. Gde su vam kolege po svetu? Da li znate i kontaktirate sa njima? E, tako je. Znači, gomilu naših kolega je otišlo iz Srbije. Mi radimo na tome da se vrate u svoju zemlju, da rade sa svojim, da koriste, da kažem, naše resurse, odakle su. Eto, tako da radimo na tome da ovde ostaju, da osnažujemo našu zemlju, da, eto, mlade ljude, da kažem,
Daje znanje, brend Srbije. Tako je, da to pokažemo kao naše lice, naše zemlje, a to je svakako i imamo, eto, radimo na tome. Puno vam hvala. Hvala direktno vama. Sa 10. Međunarodnog sajma Partner 2021 u hali 1 i 4 Beogradskog sajma. Sa vama su bili Mile Grozdanin, Slobodan Jupović i Miša Ćirić 14. oktobra 2021. Veliki pozdrav iz Beograda, želimo vam dobro zdravlje, a vama čestitke i sve najbolje. Hvala također.